možno ste pozvali agenciju već viđeno. Zdravo, super! Imamo mnogo posla. Moramo da pokažemo ekipi do Sadnjakovića što je prava žurka. Zdravo! Agencija već viđeno. A ti si? Ja sam agent iz već viđenog. Došao sam da vam organizujem postruko garantova najbolji provod u životu. Možete putovati kroz vreme u koji god istorijski period želite. Uzbudljivi lov na pravog tiranosaurusa. Šta god želite da radite, kad god želite da ste to radili, već je viđeno. Samo još ovaj ugovor da mi potpišete. Poželeo bih želju, ali već mi se ispunila. Rođendan bez sumanutih iznenađenja. Volim vas, drugari. Šta misliš, gde smo sada? A, otkud ova pustinja? Da, očajna sapapa. Stanka, jesi li gledala batinanje? Ne, morala sam da ostanem u krevetu ceo dan zato što sam dobila kugu. Zaista grozno mesto. Ne mogu čak ni da zamislim kakve su sve buke ovde zapale moje drugare. Super ćemo se provesti! Možda bude zabava? Biće žurka da ti bude buka! Stvarno prekini! Mislio sam da se svi ovde fenomenalno zabavljate! Trebalo bi da mi zahvalite! Zar ne? Čeha, koniću! Iznenađenje, vaša proslavljenost! Mi to možemo, jel znaš zašto? Zašto? Pa sećaš se, Nebojša! Sličan zec! Sa sličnim skakuće! Kikoriki, već viđeno. Na ovu žurku niko nikad neće zaboraviti.